Pozdrav narode. Evo nastavljamo tamo gdje smo stali. U istom ekipi, ista ista ekipa, ista tema, isto stojanje. Samo sa osam brazdi na ovoj njivi, mislim da to nije loše. Samo zvoni. I očekujem da u ovom klipu i završimo ovu tablu. Biće malo natezanja, ali mislim da ćemo završiti. Tako da... trebalo bi da to bude to sa oranjem za ovaj klip. S ovim klipom da završimo. A onda da... što se kaže, idemo dalje. Mapa za veliki server se sprema uskoro i to će biti prava fešta, iskreno da vam kažem. Mapa je Poljska, što je jako dobro. Nije ona ahla, nego je neka druga. Biće onako baš po PS-u. Tako da verujem da će vam se svima dopasti. I to ćemo uskoro krenuti, ja verujem da ćemo za jedno 5-6 dana, to već polako. 3-4-5 dana, 6 krenuti sa tim. Gdje li to suljo? Ma ja, prsti je. Se zabavati, druže, radi nešto. E, ponašaš isto ko Oliver. Jebi ga, takav sam, šta da radim, brate. S kim si, taki si? Ja. Kad me ovaj Oliver skroz pokvario, druže. Dobar ovaj plug, baš. Ovo će biti malo špica, e. To je taj jedan stepen sranje. To je taj jedan stepen što devojci sreću kvari. Da. Zašto nije, mamu ti jebem? Šta nije? Zašto mi? Vidi ovo. Joj, druže. Koliko ostaješ ti, Oliver, u Beogradu? U Srbiji, mislim. Sedmog, dolazim 16. se vraćam. 16. se vraćaš? Da. Jel moguće to, druže? Pa dolaziš ti vam. Sedmog, brate. Brate, država. A kad ti dolaziš, Olivere? Sedmog. Sljedećeg? Aprila. Da, da, aprila. Što? Samo malo dolazim. Mučila mu se Germanija. Oho.
Hoće on u svoju donju bezbrdicu. Bezbrdicu? Donja nebrigica. U Čukonu, gdje nema ni interneta, gdje Medo ide u Basamage. Da, gdje je ovce, pasu područno, to ti to. A, da, da, da. A koze se zapnu za robove, a? Ulja. Ja bi ga ovio, šta ja da ti radim, brate, a ko ti je, kako ti je? Da, da. Nisam ti ja bilo mjesto gdje ću da se rodim, brate. Pa rodio se u šumi, da. Neka, to ja volim, druže. Šta voliš? To je meni drago. Koje, bore, ti je drago? Moje selo. Mjesto najmilije, druže. Donja Nizbrdica. Donja Glavica. Znači ti sedmog vam ideš. Idem, a ti? Kad dolaziš u Donju Glavicu? Do kad ostaješ? Do 15. Čuješ li? Prije. Kad u Donju Glavicu dolaziš? Sedmog, druže. Dolaziš da kosiš travu, a? Detaljno. Rano je za detalj. Tu će biti drljanje, tanjiranje. Staš tanjirat, majke ti? A? Staš tanjirat? A spremanje je za setvu. Tanjirat mu. Tanjiranje, oranja i onda drljanje. Molim! A? Šta si rekao, izvini, aj ponovi, molim te. Šta sam rekao? Šta si rekao, tanjiranje, oranje, drljanje? Ne, oranje, tanjiranje, drljanje. Zar nisi povara, Oliver? Nisu još kakvi. Šta si do sad radili, izvini? Sređivali traktore. Jesu nešto, nisu sve. Pa u selu je to tako, znaš, oni jeru kasno. I moju selu u Oru kasno. Da, tamo oni kasno Oru, brate. Gdje si jeven? Znači što su sredili 560, znaš kak je, druž? Kršim, druž. Pa šta su sredili, evo? Pa krša, šta su sredili? Novo farban, druže. A, to! Misliš da će odili ga? Ej! Kukavići jaje ofarbaju pa bude u boji, brate. Da. Ja se, druže, isto tepsija je. Pa, di jeste tepsija, druže? Kad ga vidim na slici ove. Taki. Tepsijica, a? Druže. Je li imena ili kaka? Plekana? Tučana. Tučana? Da. Tučana su, ije, brate, tučana su. A. Palat. To je bilo jedno. Pa šta, ne postoji tučana tepsija. A? Ništa. Tučana. Selo moje je mjesto najmilije, a? O, druže.
Kaj šiš sad sulje, hoćeš da kreneš od onog kraja pa di se sastanemo, a? Ma da, ma da. Dobra, idemo re i to. Pa šta se, uzimo tu jedan zadruki. Da, ma ne, kako to, nikako. Nikako. Znači tamo na onaj kraj prema meni pa di se sastanemo, to je to. Ma da. Pa jevi ga, tu smo, oko pola njive. Da. Ovdje može suncokret, može soja, može ova, može šta hoćeš. Ma da. Kuruz je bio. Možda ova da. Nije bio loš, posjeti. Ili... On ima solidnu cijenu, a? Ili su sumejaka. Ili suncokreta, da. Pa šta, ja bi ova C ovdje. Ma dobro. Što on dolazi u julu, pa da sejem uljanu repicu odmah, znaš? Dobro. Da dunemo uljanu repicu, možda to ne bi bilo loše. Tako nešto. Če moram, vidimo. Moram. Če vidimo. Možda ne budemo ni živi do tada, brate. Če budemo, to će biti. Ispremio sendvič, Olivere. Yes. Sigurno. Oj da... Ili ideš sutra uošte na posao? Idem. Ko još ide na posao, druže? Ja idem. A reci mi kad ćeš da menjaš onaj tvoj auto? U plekčinu? Da. Neka ga još. Dvije godine. Dvije godine? No. I onda? Onda ću mijenjati. I šta ćeš da uzmeš onda, molim te? Audi A6. Znao se, a. Bože ne daj, Bože ti ne daj. Znaš, kod tebe se to kaže promašena mladost. 3.0 diesel. Druže. Da. Sreći kad se vratiš ovdje, molim te. Pa plaćat ću ga nekako, ja. Kako ću da ga platiš? 150.000 dinara registracija, druže. Prodat ćemo ga, jebajka. Kako 150.000? Koliko je za 3.0, majke ti? Kako, ali nisi manj na 70? Otkad? Ali nisi trebala smanji. Sam povećavaju, nema tu smanjivanja. U zemlji Srbiji se ništa ne smanjuje. Sam povećava, druže. Jedino što smanjuje, to su plate. Tako je. A sve ostalo ide gore, Oliver. Tako je, sud. Ja to iz iskustva, Oliver. Dobio sam i ja platu, e. Koliko si dobio? 15.000. A dobro, šta radio si u februaru, jel? A ne, to ti je od ovih. Pa to, od ovih, da. Od stare firme? Da. A dobro, da. Dobro. 1. aprila, 5. aprila. Druže. Jebi ga. Da. O, 8 konjića. Lepo, baš mi je drago. Ma kako je tek meni drago da ti je znati. Ali druže, ja da ti kažem pošteno onako, znaš da sam ja nepristrasan, bolem ovo za njega. Mislim da mu zlata vrediš, brate. I da on to jako dobro zna. Znaš? Da, naravno. Jako on to dobro zna i druže, taj... Ma i video je. To se da već. A kad ispuniš uslove za penziju? Dobro. Hoćeš ostati da radiš kod njega, recimo, jel bi ostao? Pa, vidi. Što da ne, mislim, to te pitam. Ako to, budu zašto, dobri uslovi? To... Zašto ne, jel ovaj... Meni će faliti godine staža, no? Ne, ovaj godine starosti. Kad ispuniš sve. Za punu penziju.
Ako budeš mogao da radiš. Pa marav da ću ja već imati 65 godina, druže. Pa šta ti, pa šta ako će biti 65? Koliko sad imaš? 33? Da, 33, da. 33? Da. Vidjet ću. Znaš kako, et, da li sam sinoć s Andrićem sa slagačem. Za sada je dobro, ali čekamo do kraja sezone, brate. Tek je sezona predavno. Da, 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 da vidimo utiske da saberemo. Tako je, tako je. Vidi, brate, ja u penziju idem 18. ja mislim juna 2058. Tako da... Ajo. Druže, 58. Ajo. Gdje je 58? Jebe mi ti držav. 30, koliko, 4 godine, brate. 35, brate, još. Ja toliko imam stara. A bre, po onome da ispunim punu sve, 58. Ja... Za punu penziju. E mi ti držav. Ovo nije kod mene. Al proći to brzo, druže. Proći, nam je to. Al dobro, ajmo. Znači. Kako se kaže, godina za godinom. Tako je, dan za danom, godina za godinom. Koliko troši Suljo Tarakovica? Pa jebi ga. Po hektaru. Sad? Da. Ne znam, ja ne vidim. Gore desno, fuel piše. Gore desno. A joj jebote, nisam vidio, e. 168 litara, 120 litara ima još. Ne, ne, piše ti potrošnja do ispod toga. Nema bre, druže. Ima. 120 kroz 168. I ispod imaš broj koji se menja konstantno. Nema. Kako nema? Ti si to možda isključio, druže. Nemam ni ja to. Ja imam, meni bre. Piše 70-80. Nemam ja. Od 245, ima 178 litara. Ne, meni. Meni piše 119 litara kroz 168 litara. A nema isključeno ti to. Pa da. Meni piše 31 kroz 130. Da, da. Znači imamo svi po 2-3 hektara da uzoramo. Ne na dopunu. Pa što, ona nije puno ni potrošila. Četvrt rezervara druga. Ma nema veze koliko je potrošila. Doće mi Sale Petrol i doteraće. Imamo našu cisternu. Ah, ah. Ajo, ajo. Čekaj, jel to ovaj dečko što je... Jel snimate vi? Snimamo, pa šta ako snimamo? Nemoj se, čuj, nemoj. Pričaj šta? Pitaj ga, jel on bio tamo gde sija plavo svetlo? Molim? Pitaj ga. Jel to istina, Olivere? Da. Olivere? Ne. Pa je onda 100, da? 100? How much? Do you knov? 100, kaže. Jesi je rekao, Olivere, do you knov? Pitao je, može li za 50? ne, ne seri. Ona mu rekla, ne može. Olivere. Olivere, pa nisi na Bubanj potoku, bog te mazo. Nije. No, no, kaže. No, no, a? No, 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 please. A ti je pitao za 50? Ja uzem. Why? Ti joj rekao vaj. I šta ona kaže? Zatvori prozor. Zatvori vrat. I to ti je u prevodu, u prevodu rekla jebi se. Ali ona je ludnica druga. Skidam panel, daj pošalji mi na link od onog. Ne mogu sad snimam, brate, potraži tamo. Suljo, možeš ti da vam pošliš Google Drive? Aj, pokušat ću. Aj. Koji Google Drive? Ne, imam. Sa modovema. Naš sam. Nema briš modove, druže. Sad ti je, boga jebem. Ne radi, druže, ne radi, ne znam. Radi, jebem ti krv u pičku, kako, šta brišeš modove svaki dan, šta ti je, druže? Šta ti je, druže? Šta brišeš modove svaki dan? Šta je, Olivere, problem? Desi. Desi. User was kicked out of your channel. Ne, ovaj ga vrati ga. Ne, ovaj ga jebote.
Ja ovih bacio ga sa servera, kuku me. Halo? Nemoj jeba, ko me kika? Onaj kod kog si bio u plavom svetlu, e taj ti kika. Andriću? Oh. Kaže Oliver, oči moj. Yes. U tebi. Ja u tebi, ja. A gdje si Olivera jebote država? Ja. Holandski čoveče. Olivere. Desi. Desi. Olivere. Reci. Desi. Desi. Nije on Holandžan, on je Nizozemac. Jeli, Olivere, kako se kaže kod tebe u selu prijatno? Prijatno? Da, ono prijatno za ručak prijatno. Prijatno. Laže. Andriću. Dobar tek se kaže. Jebote, da... Ne moram sad snima, čovjek. Nije to... Jebe, ovo suce. Pa da. Dobar, dobar tek. Rekao mi to jednom, ja kažem ti da jedem Olivera picom, kaže ajde, dobar tek. Molim? Jesi mu rekao to, Ana? A kaže, dva tjena, kaže, će biti u Srbiji. Dva tjena. Dva tjena. Olivera, prevedi mi šta to znači tjend, ja ne znam je li to dan, je li to mjesec, je li to godina, šta je? Dva tjedna? Da. Opa. Znaš šta, kad dođe, poklonit ćemo mu baglamu kao poklon. No, nećemo dildo, ćemo da odnesemo u selo. Damo onima ispred prodavnice, kažemo evo poklon za Olivera, kad ga vidite, Oliver Radića, došao je, dajte mu ovo. Oni što piju pivo ispred prodavnice, uvolimo njima dildo da mu daju. Cijelo selo da vidi šta je dobio. Ej, neće smeti da se pojave više, da je leba da kupi. Prodavnici ostavimo, a kasnije kad dođe Oliver. Juče stoji na prozoru, jebote krv. Šta stoji? Dildo. Jesi ga uzao? Beži. Pa to je da uzmeš, to je Olivera da se koristi. No. Samo usluga, druže. Kao punjač, to ti je kao punjač, onaj za elektrovozila, znaš? Ma, kod nekog na prozoru stoji, evo te, ja šetam, ono stoji. Gde stoji? Na prozoru, ba. Kakom prozoru? Što nisi bolan uzao to, to ti je kao punjač za Teslu, razumeš? Ne znam, dobro je. Punjač. Dobro, sam dalje u plavom bilo svijetlo ili u crvenom, ne znam nija gdje je bilo. Pa u plavom će biti jebota. U plavom bilo je, mislim. Duzan sok, budi tu Olivere, gdje si? Ide ima sve. Gdje ćeš bre? Ostavim dok sam i ja, pa ćemo zajedno, ajde. Ne ideš ti niđe dok to ne poreš. Tamo dok ti to poreš i mi ćemo ovo porati. Ja ću posle toga da idem. Idemo zajedno, da. Ovaj... Ide ovo dobro, je, prilazimo polako. Dobro je? Pa kako jebote. Druže, osam glava je osam glava. Da. U plavom je svetlo. U plavom svetlo. Olivere? Znaš šta, Olivere? Treba si je pustiš pesmu, kad si ušao u tu sobu, od Nina udahni duboko i uđeš polako unutra. Bože ga se, slušao, gdje mi šetamo, znaš. Buže, i otvori vrata neka, ako bilo u srednjih godina, možda malo starije. Viče na engleskom, usi free viče. Jako stado gledam, reko šta priča ova je, viče evo zad vamo daje džaba viče free. Uđe neki čova ovdje. Pa ovo rekao je jebota. Ne bi ja rekao da i ti. Jesi prešao ti? Beži, ja se odalio ovdje. Što druže kad je džabe? Što se pa odalio? Ne, pa njega to ne zanima, on ide da su plava svetla. Ulicom Fenjera. Jesi vidio sliku? A jes. Mora ići Marković tu kad ode to. Ja. Pa on će gdje tamo da sija crveno.
Kaži ti meni, za Shemale, ovaj, koje svetlo sija? Ha? Olivere. Ha? Za Shemale. Pa da to plavo je. Gdje u knogu? Jel ti ideš u plavo? Još od prvo. Igra, niće druž. Eto narode, privodimo kraju i ovaj video, ovaj, pošto sam vam ostao dužan još jednu epizodu za prošlu nedelju, večeras u 8 završavamo oranje, nastavljamo ovo gdje smo stali, završavamo oranje, i to će tamo biti nadoknada za onu epizodu koju vam dugujem. I to je to, ja vas pozdravljam, vidimo se u novoj epizodi, pozdrav svima.